Sledećim. Dobar dan, doktore. Dobar dan. A odakle vi dolazite? A upravo sam završio pravni fakultet. Čestitam. Nego mene zanima šta ćete dalje. Pa dalje ćemo da prenesemo skele na ekonomski fakultet. Tamo ima da se završava neka fasada, ima neka keramika. Skele, znači vi sve skele, pali da. Sa skele. Tako je, pali. Ko je pao sa skele? Ne, skele treba se prebaciti na ekonomski fakultet. Da završi ta fasada. Čoveče, mene zanima koji je vaš problem. A problem zatvor. Zašto se ne želite advokatu? Šta ste došli kod mene, čoveče? Ne taj zatvor. Zatvor ne mogu da idem u WC. Razumete? Obstipacija. To sam teo da kažem. Dobro. Znači, 7 dana jedem, ništa ne izilazi iz mene, naduvam se, imam osjećaj da imam da puknem jedan dan, ima da bude čudo. Ovo što se tiče ovo mokrenja, to ide ko ladna voda, a što se tiče ove velike nužde, nikako, brate. Mada nije loše da ne košta me ništa, ali, brate, ne mogu. Dobro, a koliko imate kila? Ma, imam 135, sam imao pre nedelju dana, sad preko 140. Da, što doktor mi izilazi, to jest da. Idite iza paravana i svucite pantalone. Hoće oči da mi izađu. A, tedi? Iza paravana i svucite pantalone. Pantalone da svucite? Jeste. Iza paravana? Da. Ovde je da... Tu. Kažete, imali ste znači 135 kilograma. Jeste. A sada preko 140. 140. Da, sad svucite i gaće, molim vas. I gaće? Pa kako mislite da ustanovim u čemu je problem ako ne pogledam? I gaće. Pa i gaće, naravno. Pravo ste. Ajmo. Pravo ste i gaće. Mislim, došli ste kod lekara, ne na modnu reviju. Da, jeste. Da, okrenite se možda. Dobro. Da, tako sam i pretpostavljao. Hoćete, molim vas, da se sagnete i da dohvatite prste na nogama? Šta da? Prste na nogama, da. Pa ne, da li ćemo moći to da... Koliko god može? Ne mogu više to. Da vidim ja u čemu je problem, samo da vidim gde mi je lek. Znači problem. Aha, ništa, ostanite vi samo tako. Sad ćemo, jeste spremni, može? Pomaže još kako. Spremam. Idemo na 3-4 sad. Može. 3-4 sad. Jo, doktore, šta je? Brzo, vice sad. Vice. Ovamo. Ljudi. Dišite. Sada duboko udahnite i ne dišite. Doktore, svaka čast. To je sve istrčao, to je... Jel ja sad te dobijem neki recept? A ne, o vama lek ne treba. Samo jedan mali savet. Da. Posle velike nužde. Dobro. Nemojte da se brišete džakovima za cement. Džakovima za cement? To je. Ma, to ima... Dišite.